Vašington čak i nuklearni terorizam doživljava kao pozitivnu stvar ako je usmeren protiv Rusije, izjavio je ruski ambasador u Sjedinjenim američkim državama Anatolij Antonov. Čak se i nuklearni terorizam percipira kao dobra stvar u Vašingtonu ukoliko je usmeren protiv Ruske federacije. Podsticanje zločinačkog režima Zelenskog je poput hoda po ivici noža. Neodgovorno podsticanje kijevskog režima preti radijacionom katastrofom. Takve aktivnosti podrivaju globalnu bezbednost, rekao je ambasador. Prema njegovim rečima, prevaranti iz Kijeva koji su bankrotirali spremni su na svaku predstavu radi dostizanja svog cilja. Da li je administracija spremna da plati Kijevu za tako nepromišljeno naoružavanje i snabdevanje oružjem? Zar ovdje Sadašnji političari ne shvataju na uštrb koga će zapravo biti iskorišćena njihova finansijska sredstva. Nije uspeo projekat Ukrajina koji je usmeren na prividni pokušaj nanošenja strateške štete Rusiji. Izuzetno je važno sprečiti da Zelenski u svojoj agoniji dozvoli da dođe do radijacione katastrofe, naglasio je Antonov. 7. aprila preslužba Zaporoške nuklearne elektrane saopštila je da je ukrajinska vojska izvela napad dronom na kupolu 6. energetskog bloka. Konstatovano je da nije bilo kritičnih oštećenja na elektrani. U međuvremenu Ministarstvo spoljnih poslova Slovenije saopštilo je da će sazvati sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojem bi se razgovaralo o napadu na Zaporošku nuklearku kao i o pretnji po nuklearnu bezbednost.